sala, baš bi volao da vidim šta ima unutra. Ovo je bio hol nekada, sećate se. Ovo je sad dodat zid. To je izlaz. Veliki posao se otvorio. Evo ga ulaz. Ovo je bio restoran. Opala. Dobar dan, prijatno ljudi. Sve najbolje. Prijatno. O, zdravo. Prijatno. Svaka čast. Ovo je bio restoran. Šta će sad biti, vidjet ćemo. Evo još jedan izlaz. Sve se menja. Idemo dalje. Ovo je ekskluzivno. Miloš Solić i Ivan Vidić. Su se čuli, vidio sam se i sa Ivanom, vlasnikom Sib Invest.